Dobar dan, ovo je naš novi program i osjećajte se kao da ga ste ga uvek gledali, ali pre svega ne zaboravite da naša televizija je uvek vama na usluzi i tako će ostati i nadalje. Za moj styling pobrinuo se butik Igda. Toliko za ovo uključenje, idemo na mali blok reklama.